Gerontološki klub Bajnat nalazi se u ulici Braće Radić i jedan je od starijih klubova u gradu. Ovaj klub broji 1500 članova, a nakon energetske sanacije troškovi grejanja bit će oko 40% manji, procenjuju stručnjaci. Izgleda pristojno, ali izreo je za kompletnu rekonstrukciju i energetsku sanaciju i to će biti i suština ovoga projekta. Ideja jeste da po završetku postupka javne nabavke koji očekujemo da će biti u avgustu završena, znači da krajem leta počnu radovi, a da se krajem jeseni i klub rekonstruisan svečano i otvori. Prilikom uručivanja ugovora za energetsku sanaciju gerontološkog kluba Bajnat, gradska menadžerka Zagorka Panić izrazila je zadovoljstvo što je Ministarstvo rudarstva i energetike prepoznalo da u Srbiji postoji puno objekata kojima je potrebna energetska sanacija, jer su u pitanju stariji objekti u koje godinama nije ulagano, a lokalne samouprave nemaju dovoljno novca da sopstvenim sredstvima urade ovaj posao. Grad Subotica je energetsku sanaciju ovog objekta gerontološkog centra podržao sa 1,6 miliona dinara, što čini 30% ukupne vrednosti projekta. To gradu jako znači, jer kao što sam već izjavljivala, ta vertikala Republika pokrajina grad, znači saradnja u realizaciji kapitalnih projekata je ključna za grad Suboticu. Bez te saradnje mi ne bi mogli da realizujemo ovo što smo do sada realizovali za ove 4 godine, a realizovali smo dosta, to i sami znate, preko 200 projekata. Znači, ta saradnja je neophodna gradu. Energetska efikasnost je višestruko korisna jer donosi ne samo uštedu u novcu, već i utiče na smanjenje emisije ugljen dioksida, izjavio je državni sekretar u Ministarstvu rudarstva i energetike profesor dr. Stevica Deđanski. Ministarstvo rudarstva i energetike je za projekat obezbedilo 3,8 miliona dinara. Na što posvećujemo pažnju zaista u proteklom periodu, kada govorimo sad o ovoj temi koja je danas, jeste energetska efikasnost za koju smo ustanovili da je višestruku korisno. Znači, ljudi koji se bave time i opštine koje se bave time i koje o tome pridaju pažnju, oni pre svega imaju mogućnosti da konkurišu za sredstva, a efekat toga je ušteda u novcu, a druga stvar ušteda je ili smanjenje emisije CO2, ono što je obaveza Republike Srbije, gde smo mi nekim našim planom usvojenim predvidili da godišnje 1% se smanjuje emisije CO2. Kako je rečeno, danas prilikom svečanog uručivanja ugovora, planirano je da radovi na sanaciji počnu krajem leta, a završetak radova se očekuje krajem jeseni.